Pozdrav drugari, dobrodošli nazad u moj kanal. Ako ste ovde novi, moje ime je Nataša. I danas ću vam pokazati moje ekvestrije devojke. Rainbow Dash, Pinkie Pie, Rarity, Sunset Shimmer, Applejack, Fluttershy i Twilight. Rainbow Dash ima šarenu kosu i haljina je svetlucava i puna duginih boja. Pinkie Pie je slatka i voli da zabavlja druge u društvu, nosi ovaj slatki raj sa plavom ružom. Suknjica je šljokičasta i ima balončiće. Čizme su joj rozne sa žutim mašnicama. Rarity je otmana i voli da se oblači, sviđa mi se njena haljina sa notama i sa draguljima. Sunset Shimmer voli da pomaže drugima, nosi svoj kožni prsluk sa majicom koja ima sunce. Čizme su joj jako lepe i moderne. Applejack je iskrena, ima svoj plavi prsluk sa svojom zlatnom kragnom. Sviđaju mi se njene kaubojske čizme sa zlatnim jabukicama. Fluttershy je tiha, voli da pomaže drugima, obožava životinje i prirodu. Sviđa mi se njena zelena haljina sa leptirićima i čizme su joj jako slatke. Twilight je veoma inteligentna u društvu i najpametnija je. Nosi naočare, ima šiške, sviđaju mi se takođe njene helanke koje su šarene. Čizme su joj dugačke i ima pertle. To je to drugari, ako vam se svideo video, vidimo se i sledeći put. Ćao!